Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji radimo jedan veoma zanimljiv zadatak iz stepenovanja i korenovanja. To je 351. zadatak iz zbirke. Potrebno je da izračunamo vrednost izraza ako nam je a jednako 123 pa na četvrti. Imamo ovaj izraz i to će dalje biti jednako. Napišemo razlomačku crtu. Kada imate u zadacima ovako koren iz nečega, ajde ja sam stavio a možda i nisam trebao nego neko drugo slovo da uzmem, koren iz a na kvadrat, koren i kvadrat se ponište, ali vam ostane apsolutna vrednost od a. Tako da ćemo mi ovde da poništimo ovaj veliki koren i ovaj veliki kvadrat i umesto njih ćemo dobiti, da kažemo, uprošćeniji izraz, jer ćemo se osloboditi korena, kvadrata, pa i ove zagrade. Znači, ostaće nam minus a na treći puta a na peti kroz a puta a na kvadrat pa na treći, zatvorena apsolutna zagrada, kroz a. I sad vidite da je zadatak dosta lak. Možemo dosta lakše da ga uradimo. Dakle, ovde imamo minus a na treći puta a na peti. To je radimo po formuli a na m puta a na n. Dakle, to će biti a na m plus n. Ovde imamo da nam je ista osnova a. Znači, ista osnova a. I sabiramo ovo 3 plus 5. 3 plus 5 je 8. A dole imamo a. A nam je a na prvi. A na prvi prepisujemo puta, a ovde imamo a na 2 pa na treći. Kad imamo a na m pa sve to na n, to je jednako a na m puta n. Dakle, ovde ćemo ova dva množiti, 2 puta 3 je 6. Dakle, to će biti a na 6 i nema potreba, pišemo ovu zagradu kroz a. To je dalje jednako apsolutna vrednost iz minus a na osmi kroz a na 1 puta a na 6. Radimo ovu prvu formulu. Dakle, to će biti a na 1 plus 6, a 1 plus 6 je 7, zatvorena apsolutna kroz a. To je dalje jednako. Sad ovde imamo razlomačku crtu, razlomačka crta isto što i znak deljenja. Dakle, kad imamo a na m kroz a na n, to isto kao da smo imali a na m podeljeno sa a na n. To se računa po formuli a na m minus n. Dakle, oduzimamo ova dva broja, dakle imat ćemo minus, apsolutna vrednost, minus od a na 8 minus 7. 8 minus 7 je 1, dakle pišemo a na 1 pa kroz a. Sad to a na 1 je isto što i a, znači nema potrebe se piše, dakle kao da smo imali da je to apsolutna vrednost od minus a kroz a. Kolika je apsolutna vrednost od minus a? Apsolutna vrednost od minus a je a. Zašto smo to mogli da zaključimo? Pa mi kad se oslobađamo ovih apsolutnih zagrada, potrebno je da dobijemo pozitivan broj. Mi već imamo da nam je a pozitivan broj, jer je 123 na četvrti, a imamo minus ispred zagrade. Pa znači, apsolutna vrednost od ovog broja je zapravo taj broj koji je pozitivan, odnosno plus 123 na četvrti, odnosno to je a, ovo je bilo minus a. Dakle, ostaje nam a kroz a i to može da se skrati, skratimo a i a sa a i ostane nam 1. I to je kraj ovog zadatka, to je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.